Ruben, šta da radimo da budemo zdravi? Šta da mislimo, kako da živimo? Sve te neverovatne preporuke oko makrobiotike, ishrane, pa onda nam kažu Amerikanci ne treba jesti čokoladu, pa kroz 2 godine kažu čokolada je zdrava, pa nemojte pušite, pa onda nikotin je zdrav. Mislim, ne Srbi, kompletan svet je izluđen sumanutim savjetima oko zdravlja. Kako zaista da se ponaša čovek da... To je vrlo internacionalno pitanje. Svakoj državi, svakoj televiziji gdje sam, to pitanje na kraju. Šta da radim? Ja uvijek kažem, nemojte komplikovati, ništa više. Nemojte komplikovati. Ostavite da ovaj deo radi sam. Znači tako? Ništa više. Jer da li mačka, pas, otkud ja znam bilo koja životinja postavlja to pitanje? Šta da radim da budem zdrava? Ali neke mačke crknu pre, neke posle. U odnosu na onu količinu koja ostaje živa, super. Ima prirodna selekcija. Znači ne dajete nikakve posebne preporuke oko hrane? Hrabro bi bilo sa moje strane da dajem preporuke. Moja preporuka, sve je mnogo prostije nego što čovjek misli. On uvek voli da komplikuje. Da li ovo, a možda ono, a ne, onda u ovom slučaju ova da, tako i tako. Znači i tu je biznis i marketing iza. Ma da, na kraju nađe formu, ne, u svakom slučaju ja odem iz ovog sveta. Nemam ja izbora, a sve je super. Niti komšija kriv, niti posao kriv, niko nije kriv, samo on je stvorio svoju sliku. Evo ti problem. Nedavno sam boravila u Severnoj Africi i to u vreme Ramadana, postoji skoro u svim religijama i nauka je dokazala da je post jako zdrav. Ne govorim sada o onoj duhovnom aspektu posta. Međutim, na taj način dolazi i do telesnog čišćenja. Da li zaista bi trebalo da vernici konzumiraju, da kažem, sva 4 posta u apsolutnom periodu koji se zahteva ili je to nešto što se u današnje vreme može relativizovati? To mene pitate? Da. Pa pitam vas zato što dosta ljudi danas ima problem, živimo tako brzo, a nema uslovno rečeno ortodoks fast food hrane i onda oni cijeli dan su izgladnili. Prvo u Beogradu ima, ja sam došao u Beograd radi ove vaše emisije primetio da ima jako mnogo ortodoks fast food hrane. Sad je počelo, da, zadnje 2 godine. Nego što sam video igde drugde u svetu. Što se posla tiče, ni u jednom vremenu ga se nisu svi pridržavali, iako je za vreme državne crkve u Ruskoj imperiji bilo, na primjer, zabranjeno da mesnice rade tokom vaskršnjeg posta, bile su zatvarane na 7 nedelja, ali su radile u drugim postovima, ne u sva 4, ih nisu mogli zatvarati jer bi to bio krah za mesnu industriju. Prema tome, nikada nije to bilo nešto što je obuhvatalo sve krštene duše, a da li je to ujedno i način da ljudi budu zdravi, to svakako zavisi od načina posta, jer ukoliko ljudi, pridržavajući se sva 4 posta, jedu previše skroba, šećera, a premalo unose u organizam konkretnog povrća, presne hrane, voća i povrća i premalo kalijuma, onda na kraju krajeva može da se desi da se ti ljudi razbole, iako post. Vesna, reci mi, ti si upotrebila u jednom intervjuu jedan termin, energetski vampirizam. Jeste. Ali ja opet moram da se izvinem, ako mogu samo da se nadogradimo na ovu temu post. Ono što je mene najviše iznenadilo, pošto nije sad ni bitno, ja postim sva 4 posta već godinama, ali postim sredu i petak. Ja se ne vidim na liniji. Ali postim sredu i petak. Mene masovno pitaju, kaže, dobro, postiš petak, ali zašto i sredu? Ja kažem, pa što vi mislite? Niko nije znao od nekih 50 ispitanika da je Isus Hrist osuđen u sredu, razapet u petak. Mislim, to je naše obrazovanje. Reci mi, energetski vampirizam, šta je to? Da, energetski vampirizam, to je nešto što je jako opasno, sad nije vezano baš konkretno za vražbine, ali... Ali neki kaže od toga obole. Jeste, postoje 2 tipa vampira, to je sorni i lunarni tip. Sorni je agresivan, on odmah drekne, vikne, on traži tu otpadnu energiju na agresivan način. Znači, on kad drekne ti moraš da se iznerviraš i na taj način da ispustiš to što imaš u sebi, a što on ne može da uzme zapravo iz atmosfere, jer njegov, sad se malo vraćam... Ali ima među političarima takvih?
Pa dobro, imaju, oni su na svim nivoima, zaista, jer oni nisu u milosti Boga, oni nemaju, njihovo energetsko polje je zatvoreno. Da je bilo otvoreno, on mora da bude, da kažem, u dosluhu sa Bogom, da bi mu se to na neki način kružilo, cirkulisalo. Čim to nema, čim nema taj duhovni vid, a samim tim nema ni čisto srce, jer to jedno drugo prouzrokuje, a moram da ti kažem i da, kao što su apostoli rođeni sa puninom znanja. Znači, oni su imali puninu znanja. Oni nisu, neke stvari se ne uče, neke stvari se, da kažem, date znanja. Tako i ovi na taj način imaju tu puninu neznanja, odnosno nemoći. Vampiri. Da, vampiri. Sad, u ovom prvom slučaju, to je taj solarni tip, znači oni su zatvoreni i oni na agresivan način dobijaju otpadnu energiju drugih. Lunarni tip je kao pijevica. On je tih, sisa. Tih, beščajan i onako stalno nešto zapomaže, stalno nešto mu nije dobro i tako otprilike uzima to otpadno od drugog. Vesna, pri kraju smo emisije, ali da pomenemo da si slučaj i sa jednom ikonom, vi slikate ikone, u kom manastiru se ona nalazi? Pa nalazi se u manastiru Svetog Dimitrija na Fruškoj gori. Dobro. I radi se o ikoni Svetog Nikola koga sam radila za vreme bombardovanja. I bila sam toliko više isfrustrirana i na Vidikovcu živim i onda su preko mene tako preletale bombe. Bila sam u stalnom strahu da će jednom da pogreše i da nas pogode i tu će biti kraj, dete malo i da vam ne pričam. I počela sam da radim ikonu Svetog Nikole. Postila sam, plakala pred tom ikonom, molila se Bogu i rekla sam, molim te Sveti Nikola, učini da se ovo završi, a kad ja završim sliku. I onako, bukvalno sam radila ikonu dan i noć i uspela sam da je završim i sutra dan je potpisan taj sporazum koji smo toliko željno čekali i bombardovanje je prestalo. Onda sam odnela ikonu u manastir da bude 40 dana, da je osveštam i tako. I kad sam je odnosila, otac Stefan je rekao, iguman tog manastira, kao da je živa, kao da me gleda. I eto, manastir je tad bio zaista u nekom očajnom stanju, krst samo što nije pao. I sve im je posle toga krenuo. I donatori, čak naši dragi donatori, bez kojih nema ničega, pa ni zida. Kojih inače pre toga nigde nije bilo. I onda sam je odnela kući posle 40 dana, ali sam shvatila vremenom, posmatrajući i gledajući, da je njoj ipak mesto tamo. Tamo, to je lepo. I ona je tamo. Ona je u keliji igumana oca Stefana i mogu ljudi da pogledaju, zaista postoji. Hvala vam, Vesna. Branka, za kraj, prosto u jednoj rečenici nam recite, kao osoba koja se snalazi među svim tim isceliteljima i travarima, savet za naše građane, kako da budu zdravi? Pa mislim da je deo tog odgovora dao i gospodin Ruben, jer ljudi su previše razmaženi, zaista. Mislite, mi Srbi bi pod sankcijama i tranzicija? Govorim ljudi kao ljudi generalno. Upravo primer životinja, upravo primer ljudi koji su više u skladu sa prirodom. Mislim da smo se toliko u određenom konformizmu udaljili od prirode. A priroda je energija, prirodni tokovi, znači hrana, sveže, povrće, i iznad svega jedno pozitivno mišljenje, ali čovjek ne može ako je stalno frustriran i natrpan nekim masnom hranom, jurnjavom i svim zajedno. Znači, samo malo da oslušnemo prirodu, mislim malo više. To bi bilo ovako generalno. Hvala. Oče Bojane, šta je vaša poruka? Pa vratimo se na početak, svakako izbjegavanje greha je... Kao osnovnog uzroka bolesti? Svakako osnovni i najsigurniji put do potpunog zdravlja tela i duha i prevazilaženja smrti. Hvala vam, dragi gledalci. Večeras smo prvi put pričali otvoreno o bolesti, o grehu, o telesnom, o duhovnom i na jedan drugi način prikazali šta je to stvarno danas biti zdrav, a šta biti bolestan. Ljubim vas, vaša Isidora.